da se možemo da pohvalimo kao jedna od institucija koja ima najbolji sistem koja se odnosi na finansijsko računovodstvo, kao i na plaćanje. Zbog toga sam prezadovoljan što imam čast i mogućnost da je zajedno s vama delimo i razmenjujemo mišljenje i unapređujemo naše znanje. Želim vam puno uspeha u radu i za sve što vam bude potrebno stojim vam svima na raspolaganju.